petak je raspisan konkurs za privredne subjekte koji treba da učestvuju u celom postupku, to jest koji će pružati te usluge sprovođenja mera sufinansiranja energetske efikasnosti. To je taj drugi konkurs u nizu od tri i odnosi se samo na privredne subjekte. Nakon ovog konkursa i nakon njegovog završetka mi ćemo imati formirane liste privrednih subjekata koji mogu da pruže tu uslugu i koje će jedino naši građani moći da odaberu za svoje partnere u sprovođenju tih mera. Znači, ovo je drugi konkurs, odnosi se samo na privredne subjekte, a nakon njegovog završetka biće raspisan taj treći konkurs koji se odnosi na građane i koji će biti u stvari ono što najviše interesuje sve nas i cilj nam je da što pre dođemo do tog konkursa, jer nakon njega slede radovi. Jeste, dinamika je bila drugačija, mi smo očekivali da ovaj konkurs završimo u toku aprila, međutim, zbog nekih objektivnih okolnosti nismo uspeli, to jest ministarstvo nije uspelo da nam da saglasnost i mi smo u petak dobili saglasnost i mogu da istaknem da je Pirot prvi grad, prva lokalna samouprava u celoj Srbiji koja je raspisala ovaj konkurs. Naš motiv je taj da što pre završimo sa njim kako bi imali što više vremena i naši građani i privredni subjekti koji će da sprovode te mere, da ih sprovedu u prostoru, to je da se što više iskoristi ta građevinska sezona, da ne dođemo u situaciju kao što smo imali prošle godine, da se radovi zavuku i tokom cele zime. Konkurs znači se odnosi samo na firme koje treba da sprovode određene radove, od onog prvog konkursa kada smo dobili novac od ministarstva, nakon toga tu smo imali desetak mera, te mere su podeljene u dve grupe, znači formirane su dve linije konkursa. Ovo je ta prva linija gde je obimnija i koja se odnosi na mere zamene stolarije, izolacije zidova, izolacije tavanica, nabavke kotlova, nabavke toplotnih pumpi, nabavke uređaja za proizvodnju sanitarne tople vode. To je taj prvi konkurs. Sada, znači, po toj liniji biramo privredne subjekte. I onaj drugi, to kažem, ta podela od strane ministarstva koja se odnosi pre svega na fotonaponske panele za proizvodnju električne energije. Razlog zašto je ministarstvo krenulo objedinjeno, pa je u jednom trenutku podelilo na dva konkursa, jeste taj da za ovu za ovaj drugi konkurs, znači za fotonaponske panele, još uvek u tom trenutku zakonska procedura nije bila definisana do kraja. Mi očekujemo da je taj drugu liniju konkursa, gde će isto imati prvo javni konkurs za privredne subjekte, a nakon toga za građane, verovatno dobijemo saglasnost negde do kraja ovog meseca. Tako da će doći do malog raskoraka u ta dva konkursa.